Dobroveče, dragi gledaoci, ja sam Milena Miletić, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Art Magazin. Dragi gledaoci, u nastavku Art Magazina pričamo o modi sa nekim ko je počeo da se bavi modelingom od svoje 8. godine. Moj večerašnji gost se od svoje 10. godine bavi modelingom, radio je u Milanu, sada u Parizu za naša dva najpoznatija fotografa, a ove godine u novembru predstavljaće Srbiju na izboru za Mr. International. Večera sa nama Stefan Kolarski. Stefane, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče i naravno pozdrav svih gledaocima koji nas sada gledaju ispred malih ekrana. Stefane, ajde ovako, prvo što bih htela da kažem jeste da ti imaš samo 18 godina, je li tako? I evo već si ozbiljno zakoračio u svet mode, je li tako? Da, pa ja se modom bavim, eto, 10 godina već. Sad imam 18. I tako. I tako. I kako to sve funkcioniš? Jel ti oduzima, eto, s obzirom na to da ideš u školu, to da napomenemo, kako uspevaš da uskladiš sve obaveze? Pa, nekako pokušavam. Eto, bio sam sada u Parizu, prošle nedelje. Pre toga u Milanu i uspevam nekako, da. Uspevaš. Šta kažu profesori? Jel onako... Profesori su ponosni. Jel jesu? Pa dobro, dobro. Tako kažu. Jel da? Evo, već od 10. godine se baviš modelingom. Da, od 10. godine. Odakle uopšte ideja da kreneš da se baviš tim poslom? Pa ne znam, sa 10 godina sam slučajno video reklamu na televiziji i odlučio sam da počnem time da se bavim. Roditelji su bili malo iznenađeni, nisu očekivali, ali su me podržali. To je malo počelo tako dečije, pa sam onda sa 16 godina malo uzbiljio celu tu priču i krenuo sam ovde da se bavim, a sad inostranstvo. Inostranstvo. Ajde, baš pre nego što smo se dogovarali oko snimanja, bio si u Mostaru, je li tako? Da, ali privatno bio sam... A privatno? Dobro. A reci mi, eto, Milan, Pariz. Ali bio sam u Budimpešti, a posle Pariza, tamo sam imao jednu fotografisanje, da. U Mostaru sam odmarao. A odmarao si malo. Znači, potreban ti je odmor posle... Pa potreban je škola, ne znam, teretana, posao, da. Aha, dobro. Ajde, reci mi, koliko je teško baviti se ovim poslom u Srbiji? To je tvoje mišljenje neko. Pa u Srbiji mislim da je izuzetno teško, a talenat nije toliko bitan u Srbiji. Više, u inostranstvu je bitniji talenat, dok se kod nas gleda nešto drugo, neki drugi faktor. Faktor prijateljstva, faktor novca i gej lobby. Jel da, ima toga? Ima toga najviše, svašta se radi. Kod nas ovde, dok je u inostranstvu malo drugačije sve to. Se oni ozbiljnije nekako bave modom? U inostranstvu? Naravno. Da. Ovde ni ne liči na inostranstvo. Jel da? Dobro. A kako, eto, možda napraviš neku paralelu? Paralelu? Pa počeo od toga od zarade, od novca, od... ne znam. Sve što se traži, eto izgleda, jel tako, ima i toga? Što se tiče izgleda ne toliko velika, nije velika razlika, nego što se tiče industrije cijele. Znači to je... Da, modna industrija je u inostranstvu razvijena, dok kod nas ne. Sad, ajde da spomenemo, eto, novembar, svetski izbor Mr. International. Kako je uopšte takmičenje u pitanju, u stvari, kakav izbor u pitanju? Izbor je da iz celog sveta, iz svih zemalja, svaka zemlja ima svog predstavnika. I izbor je za mistera sveta. Za mistera sveta. Se spremaš? Si počeo polako? Pa počeo sam da se spremam, ali ništa sad specijalno ozbiljno, pošto od jula kreće kampanja cijela. Kako to sve funkcioniše? Kako kampanja? Jel moraš da sebe potpuno promovišeš ili... Pa treba bih da se promoviš, ali to njima u stvari nije ni bitno tamo, pošto oni ne imaju dodirne tačke sa nama. Ne. A gde će biti održano to? Na Tajlandu. Na Tajlandu, pa dobro. Odmorit ćeš za posle, ako ništa drugo. Pa 2 nedelje. 2 nedelje na Tajlandu, da. Sad, ajde, da bi neko učestvovao, da li je potrebno da prođe neki casting? Kako to sve funkcioniš? Eto, na primjer, ko je tebe izabrao da nas ti predstavljaš u novembru na izboru? Pa organizatori. Organizatori putem interneta. Prošlogodišnji mister Srbije, pošto je on ima titulu i on bira. On predloži organizatorima, pa oni odluče da li je taj neko
to što njima trebaju. Što Da, traže, i on je da? mene predložio Dobro. i odlučili su da mene uzme. Dobro. Sad, ajde onako da kažemo kakvi su planovi za budućnost, osim što ćeš da završiš školu. Da, završam školu ove godine, pa onda, eto, izbor i imam neku ponudu iz Njujorka jedno, tako da bih želeo da odem u Njujork. Mislim, vreme je. Vreme je, da, dobro. Prošao si Evropu, pa sad malo da odeš tamo, je li tako? Da. Dobro, ništa, Stefane, hvala ti puno. Ja ti želim puno sreće na izboru, ali naravno vidjet ćemo se, do novembra ima vremena, je li tako? Hvala, eto, možemo se vidjeti i posle, pa da ispričam šta se dešava. Tako je, hvala ti još jednom. Hvala i vama. To bi bilo sve za večeras. Hvala vam što ste bili uz Art magazin, a mi se vidimo sledeće subote. Laku noć i prijatno.